Neprihvatljive pretnje i uvrede na račun Srbije, kripta za 1007 junaka sa Kosova, o vodičkinji i vatrogasilji odlučivaće sud i nova vlada. Javnost i mediji su osnov za borbu protiv korupcije. Novi beogradski izbori, sve izvesniji, mobilizacija naprednjaka već počela. Ovo su neki od naslova koji su se ovog ponedeljka našli na naslovnim stranama današnjih dnevnih novina. Njih ovoga jutra komentarišemo u društvu pisca Svetislava Basara. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Da krenemo od 17. decembra najaktuelnijoj političkoj temi, a to je da li će biti ponovljenih beogradskih izbora. Sudeći prema onome što je premijerka juče rekla, izgleda da će Beograđani ponovo na izbore. Je li to očekivani epilog? Pa, očekivani epilog. Pa što smo čekali uliko? Pa, eto, zato što se uvek mora čekati. Ovde je dramatizacija svega i svačega glavni politička tehnologija. Znači, biće, neće, ne, nismo pobedili, ali evo, sad ćemo biti dobiti pa ćemo ponoviti izbore. Bilo je sasvim očekivano. Najmanja šteta zapravo za SNS i Vučića. Šta je dobio Vučić ovim prolongiranjem i u ovom međuvremenu, od 17. decembra do danas? Pa ja ne vidim nikako nekako pipljivu korist. Ako mislite samo na beogradske izbore... Za beogradske izbore u kontekstu, evo, vi danas u svojoj kolumni govorite o tom famoznom pokretu Mi glas iz naroda, o Nestoroviću i, ako sam dobro razumela, vi kritikujete relevantne medije što uopšte izveštavaju o tome. Da, kritikujem zapravo kad to počelo sve, nije bilo irelevantnih medija. Kada su pravljeni Šešelj, Mi Mirko Jović, gomile drugih ekspres lonaca koji se kasnije pretvorili u lokomotive, nije bilo tabloida. To su znači kasne 80. rane 90. To je takozvana mainstream štampa. Znači, svi su se nasrnuli i tu piše u tom tekstu veština uređivanja šta ne objaviti, a ne šta objaviti. Mora se pravi neka selekcija. Ovdje svi jure. Što je nešto gluplje, idiotskije, senzacionalističkije predstave i onda kao kako se to pojavilo, šta je to za nama, kako se to događa. Dobro, ali vi također u tekstu kažete osnovni parametar treba da bude interes javnosti. A ukoliko sada, od 17. decembra, vlast u Beogradu, formiranje vlasti u Beogradu zavisi od Nestorovića i njegove stranke, zar nije u interesu javnosti da mi pišemo o tome iz dana u dan? Malo je kasno. Jeste u interesu javnosti ili je kasno? To je trebalo misliti u 89. godine. Kome ne poklanjati pažnju od 89. Gde su mediji pogrešili? Od Šešelja? Uzmimo Šešelja, da redimo dalje. Znači, bio je potpuno nimo sa Šubarovom na početku, knez Mihajlo koji je delio nekakvu svoju štampu i prodavao neku četničku bižuteriju, ili tako bilo? Za tri mjeseca je bio megazvezda. Svi su učestvovali u tome, svi mediji. A danas gde greše? Za Nestorovića, za koga još? Evo, sad imamo Nestorovića koji se pojavio. Video je lepo svoju šansu u početku one epidemije. Sad čekao, bio je Beli Preletačević pre koliko, 2-3 godine sa nesuvislim programom. Za 2 godine, 1 dana, pojavit će se neki još sumašeći sa još nekim diskutabilnim programima i mišljenjima i opet će dobiti pažnju. Znači, nešto nije dobro u toj morbidom, znate, želji ovdješnje javnosti i želji medije da im izađe u susret. Ali to greška medija? Greška medija. Mediji obličavaju javnost. Da, ali zar nije greška čitavog društva činjenica da su ti ljudi neki faktori na političkoj sceni? Zar ne bi to trebalo više da nas brine? Pa može svako da bude faktor na političkoj sceni. Gotovo svako jeste. Pogotovo kako su se ove nove tehnologije, političkom šahan, Mika Mikić iz Zavidovića je izjavio to i to i to dolazi novi. Potne i niko, mister Nobade neki pošalje tweet i to se... Ali nije. Trebali bi mediji selekciju da prave, ne prave, sad je sve teže napraviti.
Kad govorite o selekciji medija, veliku pažnju je izazvalo sklanjanje sa programa serije Sablja. Prvo je bila najavljena, onda je, navodno, kako je RTS obrazložio, zbog učešća na nekom prestižnom festivalu do daljnjeg odloženo. Poštedite me RTS-ovih objašnjenja i obrazloženja. Sumnjate u to? Da, apsolutno. Šta mislite da se krije? Ne znam, zaista ne znam šta krije. Ja sam vrlo negativno to pisao napred, onako kao onaj zastavnik iz Boka 21. Pogledavši sinopsis i pogledavši casting. Tu, znači, nema u tom castingu, nema Tijanića, na primjer. Nema nekih ljudi bez kojih tu priču nemoguće ispričati. Onda, deo sinopsisa glasi da neka mlada, neiskusna novinarka, jeli, ispituje te strane, a javnost misli da je to na nekom drugom mestu, pa će ona da nas prosvetiti. Tu nema ništa nejasno. Ne znam kome nije jasno. Tu nema ništa nejasno. A kako možete da sudite kad niste odgledali epizod? Ima dovoljno parametara da sudi. Znači, to može biti zanimljiva serija, se napravi pucači na ovo, ono, ali to znači, ako pravite seriju prema istorijskom događaju, mora da budu elementi svi tog istorijskog događaja. To ukoliko pravite dokumentarno, ukoliko pravite igranu strukturu, ona može da... Šta znači, možete napraviti film Cezar Veliki, a da bude o Kleopatri. Ne može, mora... Pa ne možete da krivotvorite. Ima, obavezuje. Obavezuje, znači, obavezuje. Ima, ostavlja ogroman manevarski prostor za fikciju, ali obavezuje. Znači, ono što se dogodilo, to mora biti predstavljeno samo tako kako se dogodilo i nikako drugačije. Sve ostalo je falsifikat. Da, vi ste spomenuli tog zastavnika sa kojim se u svojim kolumnama šalite, koji je isto izjavio da i kriminisanu knjigu nije čitao, ali da najoštrije osuđuje. I sad se dovodite u situaciju da činite isto kao i taj vaš zastavnik. Lepo sam to i rekao, ali sam za razliku od zastavnika izrazio spremnost. Ako bude, ako se to pokaže pogrešno moja procena, da me pospu sa 20 tona izmeta na Trgu Republike. Znači, nisam govorio kao tako, eto, ja sam to rekao, nego preuzmem odgovornost za to. Da. A zašto... Obradovalo bi me u svakom slučaju da me pospu. I, znači, ako pogodim, ako ja budem najbolje rešenje bilo da ja budem, da ne budem u pravu, a ako budem u pravu, ništa. Da, kome bi... Nismo mi zaspo sazreli da bi se saznala vrišteća istina o tih stvarima. Nije posao te veselje govori istinu, ali faktografija se mora uvažavati. Tamo, još to nije sazrelo. Šta bi moralo da bude u toj sve? Poslednje mesto s koje to mora doći, to je RTS. Pa dobro, vidimo da za sada neće ni doći. E, sad, pa zašto niste pitali Bujošević ili neko, zašto, dođi se pitati mene, zašto su sa nekim sumanutim da će iduće godine neka selekcija biti za neki svjetski festival, pa zato se odlažu. Pa ste pitali, da ste postavili pitanje RTS-u? Pa nema odgovor od njih za bilo koje pitanje. Pa nema, mislim, nemamo za pređašnje teme odgovor od RTS-a nismo dobijali. Ali vas pitam kao iskusno, eto, već ste i pisali, znači, o tome, je, pa me interesa šta čitate između redova, šta mislite, su, da kome smeta ta serija? Bile su pred premijere dve epizoda. Ko je tu bio pozvan. Pogledajte, gde imam spisak za Anica, možda bi ima nešto više, ne mogu reći. Pa evo, ko vas interesuje, šta vas interesuje, ko je tu bio? Ceo spisak za Anica. Ma ne mora to bude neki jako mnogo eksponiran. Da, bila je filmska ekipa, bili su predstavnici RTS-a. Novinari? Da. Političari? Ne. Ne. Nekom je tu nešto zasmetao. A šta može da smeta? To sam htjela da spitam. Može da smeta, u Mavri ste spomenuli Šešelja, pa da li može da smeta sadašnje vlasti učešće radikale, reakcije radikale? Mogu da smeta dve stvari. Vidite, da se mlada novinarka pri kraju serije upre prstom tamo dok je istraga i dovela. To nije nikakva fikcija, nego na to mesto političkog kišobrana, atentata, da bude to, a da bude to i da nije uprla. Znači, to mogu različite da budu stvari koje nekome ne odgovaraju. A pre bi bilo ovo.
Što bi dovelo do čega? Da neke sadašnje strukture... To bi dovelo do nečega, ni do čega ne bi dovelo. Nekako vam sve je poznato. Ali saopštiti poznato u Srbiji je ogromna veština. Nemoguća misija gotovo. Da, zato što postoje dve teze. Da li sadašnjim možda vladajućim strukturama, ako se pretpostavi da one stoje... Sadašnje vladajuće strukture nikakve veze nemaju sa ubistvom Zorana Đinđića. Tačka. Da. Da li bi smetalo možda, spomenuli ste malo pre Vojislava Šešelja, pa da li bi smetala tada reakcija Šešelja i pozicija? Šešelj nije bio u zemlji kad je Zoran Đinđić. Dobro, Tomislav Nikolić, sećate se izjave i poređenja sa Titom. Znači, bila je javna tajna Nevena da će Zoran Đinđić biti ubijen. To se govorilo mesecima. Mesecima su bile generalne probe, tonske probe, pošto nisu mogli da to baš iz prve da urade. Šta je čudo? Govorilo se, na kraju je Tijanić, koji nije zastupljen kao lik u seriji, najavio, ako Đinđić preživi, Srbija neće. Dobro, da se osvrnemo na druge teme. Između ostalog, kada govorimo o tome šta je zabranjeno ili ne, juče ste pisali o knjizi Doroteje Dobrile Nenadić, o tome što je sada policijski sindikat reagovao da je reč o neprikladnoj lektiri koja se našla u obrazovnom sistemu za prvi razred gimnazije. Samo čovjek ne zna više šta da misli. Vi ste čitali Doroteja sigurno. Znate da je to jedna knjiga koja se događa recimo u 12. veku, znači srednjo veku. Vekovje srpsko, vrlo lepo napisano, Dragulj jedan, i sad tu ima jedan lik, monah nazovni, Dorotej, koji kao i svi ljudi dolazi u neka seksualna iskušenja koja su bezazdeno, zapravo mogu da čitaju deca u 4. razredu osnovne škole. I to su sad našli da je to nešto neprikladno, da u ovoj pornografiji, gde ne znam više, kupite novine, vidjet ćete 100 svega na trafici. To su tako ti neki moralne panike koje malo pa izbijaju. I ne me začudilo da ostaje u svoji. Da. Također, prethodnih dana pišete o pokretu koji se, kažete, svako malo, kad god je potrebno, pojavi se ideja o njegovom formiranju, kako se već kaže, narodni pokret, ili prvo je bilo za Vidovdan, sada se ponovo aktiviralo, je li to priprema sad za ove izbore? U stvari, jeste napravili već neku procenu u kojim trenucima se aktivira ta ideja? Pa ja sam tu napravio, možda je to malo nategnuto, ali ne previše. Da je to ono što je bilo u socijalizmu SSRNLO, znači Savez socijalističkog radnog naroda. Znači imali smo Savez komunista, Savez omladine, sindikate, AFEŽ, SOFKU, sve je to bilo organizovano, ali ipak je ostajalo nekog viška, neki ljudi koji se nisu uklapali u te organizacije, i tu je neka krovna organizacija SSRNO, Savez socijalističkog radnog naroda, koji su svi automati, koji nisu bili članovi ostali stvari, po automatizmu bili članovi toga, nikakve obaveze, nikom ništa, imalo je funkcionera. Njihova borba je bila njihov organ, za to vreme dobre novine, eto to je to. I onda samo eto tako, da nismo ne organizovali, da budemo tu. S kojom namerom? Da ne talasaju, da niko ne dobije ideju da nešto samostalno napravi? Pa to je namera, zapravo nije to namera, pre komunista su doživili da tu ideju radikali, znači protoradikali, Pašić i ekipa, to su zvali narodna država, zovu to u stvari suštini korporativna država. Znači svi smo tu jedan vođa koji je dobar ali pravedan, deli miraze, deli nasljeđa, kažnjava ko nije dobar. I, eto tako, deli brašno i zejtin i mi živimo dugo i srećno. Koga vidite sada u tom narodnom pokretu? Pa ja mislim, vidim vrlo jedno široko društvo. Vidim na Dačiću to nije baš prijatno, jer to znači gubitak identiteta koji je onako malo poljuja. Ali vidim tako te Nestoroviće, te Mice, Zavetnice, te sitnije nekako koje...
grupacije koje nisu u SNS-u, a koje su srodne sa njim. Je li to znači da će tim formiranjem tog pokreta da nestanu sa scene oni koji su se podvodili kao Vučićeva opozicija? Ne mora to da znači će taj pokret biti formiran. To je još, ovo je treći put. Da ne trčimo pred rudu, mislite? Ne bi trebalo trčati pred rudu, da treba to odvagati šta će biti, ko će biti. Nisam siguran što biti baš tako brzo ili ikad i formiran. Da se vratimo na priču o Nestoroviću. Vi pričate o tome kako svuda u svetu postoji taj, kako kažete, postoji deep web, to jest para javnost, ali na koji način, evo sad kada vidimo kako se desio taj raspad sa Nestorovićem u Beogradu, je li nam onda jasno da je vladajuće, da je Aleksandar Vučić stajao iza formiranja Nestorovića ili ne? Pa ne znam, ja ne vidim nikakve dokaze da je stajao. Da mu je odmagao nije, to je sigurno, ali da je on stajao, da je ajde ti Nestorović... Je li mu pomagao? To ne znam, ali ja mislim da Nestorović za koliko 5% nije, sudima da nije dobio 10. Za njegov taj program, tu nebulozu o zdravnoj zemlji i nevaksinisanju, ja ne znam zašto bi bilo čija pomoć potrebno, da je malo dobio. A kome je najviše naštetio? Koliko je, malo pre sam spomenuli Ivicu Dačića, koliko je socijalistima, koliko je Ivici Dačiću naštetio? Odmah vam kažem, nije mi žao kogod nas ošteti Dačića, tako da to nemojte očekivati nekog žaljenja. Ko je osjetio Dačića, ne znam. Predugo je Dačić u tesnoj koaliciji sa Vučićem, u kojoj je mlađi partner i to se neminovno odražava na identitet stranke, već ti drugi, znate kako je, deo prelazi, deo se pasivizira glasača, deo prelazi u SNS. Da, vi ste podržali, bili ste na listi na posljednjim izborima u okviru Građansko-demokratskog fronta, osvojili ste 5462 glasa. Stalno govorim sramota za Srbiju, ne sramota za GDF. Šta je to sramota? Za koga je sramota? To je zapravo to, ta politika je ona politika s kojom Živinić i Demokratska stranka krenula u 1993. godine u odlučan boj sa Milović. To je ta politika, upravo ta. To su momci iz LDP-a i još neki kasnije priduženi i to je to. Znači, za takvu politiku u ovoj zemlji imate 5680, koliko rekao se glasova. 5462 glasa. Eto, toliko. Znači. Gde se to izgubilo od 90-ih, od 2000-ih? Gde se izgubilo? Izgubilo se, tako, znači, što je, eto, opet se vraćamo na taj nesretni atentat. Započete reforme, kad se jednom prekinu, ne vraća se stvar na status pre ili na dan kad, nego počinju da se sunovraćaju, da se... Više, naprosto niko neće, ne sme, neki su mi to otvoreno govorili političari, ne smem ja to da izađe s tim u javnost, naprosto vidiš kako je zoran prošao. Naprosto tam ideja je zatučena satarom. Da li je to jedan od razloga zašto Sablja nije pogodna u ovom trenutku? Zato što je posle tog 5. oktobra i u vreme Đinđića postojao taj polet? Velika mi je misterija zašto je odloženo. Nekome se tu nešto nije dopalo, šta se nije dopalo, ne mogu da slutim. Da. I danas bi trebalo da stigne u vladu izveštaj OEBS-a. Ja se to čekalo sa sve ovo vreme. Ja se sve prolongiralo upravo zbog nekih pritisaka sa strane, zbog izveštaja koje bi trebalo da pokažu kako su održani decembarski izbori. Pa hoće li prihvatiti ovi, da tu komisija dođe? Ovi kažu neđe, ja sam zadnji pusil, haha, to je ultimatum kao 14. Jesu prihvatili dolazak te komisije? Neće, kaže da je to uništavanje suvereniteta, ugrožavanje suvereniteta zemlje. A šta kažete za to poređenje sa 1914? Pa malo je to nategnuto. Taj ultimatum je napisan tako da ne bude prihvaćen. Znači, da ga ne može niko priznati. Ali ovo mi smo zemlja teških reči, zapravo koriste se reči, poređenje se prave sa stvarima koji se ne mogu porediti. Preteška je to reč.
zapravo tu je komisija koja dođe prelista te papire, ne znam nije šta radi, svakako ne zadire u suverenitet. Ako suverenisti nemaju šta da kriju, naravno. Da. I šta očekujete od ovog proleća? Evo, kažu, bit će, dakle, očigledno i beogradskih izbora i lokalnih izbora. Desnica, evo, ako malo prekažete da će tu biti i zavetnici i, pretpostavljam, mislite i Dveri u okviru tog pokreta, kako će onda izgledati? Ne znam, Dveri su malo radikalniji, otklon napravili od Vučića, što opet u policiji ništa ne znači, ništa onda će znači da će Vučić dobiti ponovo Beograd, ako se formira taj pokret. Pa vidjet ćemo. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.